velikoj šumi živela su 3 mala praseta i mama svinja. Ćao, ja se zovem Lenjivko. Zdravo, ja sam Cvirko. Dobar dan, ja sam Radiša. A ja sam mama svinja. Jednoga dana ja sam odlučila da odvojim prasiće od sebe. Vreme je da živite sami. Nećemo da živimo sami. Baš me briga, odrastite. Vi morate da napravite kuće pre zime. Mama svinja odlazi. Prvo prase govori: ja ću da pravim kuću od slame. Ona se lako i brzo pravi. Drugo prase govori: znam, ja ću da napravim kuću od drveta. Tu mogu da pravim dobru žurku. Treće prase reče: šta da radim? Znam, ja počinjem da pravim kuću od kamena. Nikada ne znaš koliko vremena ti treba za dobru kuću. Moja kuća će biti jaka i velika. Kada su završili kuće, počeli su da igraju i pevaju. Došao je Vuk i rekao: ja sam Vuk, mogu li da se igram sa vama? Prasići odgovoriše: ti možeš. I svi su počeli da pevaju. Ko se boji Vuka još, 3 za groš, 3 za groš. Vuka se ne bojim ja, la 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 la.